Ćao svima i dobrodošli u novu epizodu 528 FM podcasta. Moje ime je Stefana. A moje ime je Antonina i pre nego što pređemo na današnju epizodu, želim samo da napomenem da je ova epizoda kao i ostatak druge sezone sponzorisan od strane Duela i Beohemije koja stoji iza Duel brenda. A od ove epizode imamo i novog sponzora. Kao što možete primetiti, u pitanju je Pro Beauty kompanija. To je kompanija koja se bavi uvozom i distribucijom brendova za profesionalnu negu kože. Međutim, nemojte da vas ova reč profesionalno zavara. Dakle, u pitanju su brendovi kao što su Fitomer i Color Science, koji su namenjeni svima i onima koji imaju već neku ustaljenu negu lica, ali i onima koji jednostavno imaju probleme na koži i žele da ih reše i da se na adekvatan i profesionalan način posvete nezi kože. Proizvode možete kupiti u linku u opisu profila, kao i pročitati, odnosno pronaći proizvode koji su adekvatni vama. A u narednim mesecima ja ću takođe isprobavati njihove proizvode, konkretno od brenda Fitomer, ali verujem da ću u nekom trenutku da uvedemo i Color Science u moju redovnu beauty rutinu, tako da ću ja biti naše zamorče, što bi se reklo, i samim tim ćete zapravo na meni i na mom licu vidjeti promene sa ovim brendom, tako da ja se iskreno jako se radujem ovoj saradnji i jedva čekam da vidimo kako će se to promene desiti na mom licu. Tako je, u real time-u i negde sa naravno iskrenim rezultatima. Tako je. Možemo da krenemo na epizodu. Kada je prošao ovaj uvodni deo, nastavljamo sa našim redovnim tokom, što bi se reklo. Nekako u poslednje vreme smo se sa ovim solo epizodama dodatno okrenule ka vama i ka nekim problemima koje su i nama takođe bliske i koje su se nama dešavale. I otod je nekako nastala i ova epizoda koja je posvećena crvenim zastavicama u međuljudskim, a pogotovo zapravo u ljubavnim odnosima, koje mi često zanemarujemo. Poguramo onako malo po tepih i koje zapravo na duže staze mogu da budu jako veliki problem. Ovom pričam iz ličnog iskustva i samim tim nekako epizoda jeste nastala kao moja ideja i Stefa me nekako je podržala u toj ideji da eto nekako podelim neko svoje iskustvo, odnosno da podelimo zajedno neko svoje iskustvo i da vam na taj način takođe i pomognemo ukoliko se vi nalazite u nekom odnosu koji stvarno ima na sve strane crvene zastavice, da vam prosto jednostavno pomognemo, da se i vi iščupate iz tih čeljusti, da nekako prepoznate crvene zastavice i da adekvatno postupite kad ih primetite. Tako je, ova epizoda će biti puna Nininih ličnih iskustva. Ja kad sam predložila ovu epizodu, pošto je to prvo trebalo da bude kao crvene zastavice i nešto u smislu kao kako da ih prepoznate, i ja sam bukvalno rekla, ja sam kraljica za prepoznavanje. Za neprepoznavanje. Kraljica za prepoznavanje, ali i za zanemarivanje i ulaženje u tu delulu fazu kao... Nije to. Ne. Tako da ova ovdje gospođica je stvarno onako po tom pitanju kraljica, što bi se rekla. Ali stići ćemo do toga. Upoznaćete kraljicu lično. Dobro, možemo da krenemo, pa hajde samo ukratko da u bukvalno minut objasnimo šta su red flagovi. Hoćeš ja ili ti? Pa ovo je nekako tvoja epizoda, drugarice, tako da možeš slobodno. Ja bih crvene zastavice definisala kao suštinski sve neke kao probleme u nečijoj ličnosti, u nečijem ponašanju, koje potencijalno u budućnosti mogu da stvore veliki problem. To su neki indikatori koji se u suštini pojavljuju već na početku nekih odnosa, ali kažem ponovo koje mi dosta često onako zanemarimo, mislimo promenit će se, neće to tako raditi, neće to tako izgledati, ja ću mu ukazati ili joj ukazati na neke probleme šta god i to će se sve nešto lepo promeniti. Međutim, zapravo te crvene zastavice su zaista indikator u većini slučajeva. Mislim, sad zavisi od crvene zastavice do crvene zastavice, ali u većini slučajeva su indikator da će zaista biti nekako
loše po vas u budućnosti ukoliko ne reagujete na njih. Ja bih samo napomenula isto, sad kad sam rekla zavisi koje crvene zastavice, zato što ja na internetu dosta često, pogotovo na TikToku, nalećem na videe gde uglavnom se muškarci sada već zezaju apropo crvenih zastavica i kada žene pričaju o crvenim zastavicama, gde ima onaj TikTok, ne znam, jel znaš za njega? Da, mislim da to svi znaju, ono, bukvalno nelik koji onako prepusti video gde kao devojke govore šta je to kao primer crvene zastavice i onda on to stiče i ima onu listu, to je kao the guy with the list, a imamo i one the girl with the list kao 600 razloga zašto ne treba biti trudan. Kako ne znaš, kako ti nikad nije iskočila? Ja, onda ono kao žene navode neke strašne primere kao loših iskustava i onda kao ona samo devojka samo screen record i kao Stitch kako... Stvarno? Da, ima bukvalno isto tako 500-600 razloga. Ne, to nisam... Mislim da je ona prva krenula po ovaj ukrao foru. To nisam videla, meni stalno iskače ovaj muškarac i stalno se smejem zato što stvarno nekada, mislim, žene umeju da preteraju u tome kao šta smatraju crvenom zastavicom, zato što se mnogo često dešava tipa da se tu ubaci red flag poput ne pere kosu svaki dan ili neka glupost kao bukvalno ono kupa se jednom dnevno. Okej, i šta sad? I da se kupa jednom u 2 dana. Okej, i kao... Da, nekako... Situacija je takva. Da, nekako malo se tu preteruje i malo se zapravo to sve izvlači iz konteksta da je danas zapravo sve crvena zastavica. I ako ćemo mi danas pričati zapravo o nekim konkretnim, više psihološkim, ajde tako da kažemo, stvarima koje su vezane za neku osobu i koje vas mogu zaista oštetiti, jer mislim ja zaista ne smatram da ako se neko kupa jednom dnevno da to može da vas ošteti, Bog zna koliko. Znači ukratko, ne pričamo o stvarima kao prevario te, znači izađe iz te veze, ne pričamo o tome, to nije red flag, mislim to je ono beži flag. Ne pričamo ni o stvarima kao što smo pravili nekim glupostima, da se ne kupa, da ne voli roze boju, da znam šta ne bitno. Ili da voli roze boju. Ili da voli, ma sve jedno, znači ne pričati tim stvarima. Tako da sad kad smo se razumeli, svima sve jasno, okej? Ajmo, krećemo sa ozbiljnim stvarima. Objasnili smo red flagove i idemo odmah na drugu stvar, a to je važnost prepoznavanja red flagova. Zašto je važno da prepoznamo red flag? Prvo mogu ja da ispričam zašto je važno, a onda će naš drugarica Antonina iz ličnog iskustva da podeli zašto je to važno. Znači, iz teorije u praksi. Zašto je važno? Izvini, ja sam vam najbolji praktični primjer. To je to. Imamo živo zamorče ovde i za fitomer, i za proizvode, i za veze, znači šta god. Ovako, hoću da kažem, apropo, dakle, važnosti prepoznavanja. Zašto je važno? Pa važno je sebe da preventirate od nekih odnosa koji mogu toliko da vam naškode da se vi apsolutno promenite ili kasnije navučete neke traume, negativna iskustva i tako dalje. To ćemo posle na primjeru da objasnimo. Dakle, takođe važno je ispasiti sebe zato što posle ćemo zapravo pričati o tome kakve to ima sve posledice, ali važno je ispasiti sebe kada prepoznate, na primjer, kod muškaraca često, znači da imaju neku agresivnu crtu, neku ljubomornu crtu, nešto što, ne di Bože, može da vas dovede do toga da ta osoba bude prema vama nasilna. Jako je važno uočiti to na vrijeme, ne folirati se, ne umišljati da će se to promeniti, da je to samo tako. Veoma je važno da posmatrate svog partnera, znači muškog i ženskog, nije bitno, nekako sad pričamo u kontekstu kao da je to muškarac, ali može biti i žena. Dakle, nema pravila. Bitno je da posmatrate tu osobu, da posmatrate njegove reakcije, njene, da vidite kako razgovara sa prijateljima, da vidite kako razgovara o vama, znači da nekako sluškujete malo, da se odmah ne date u taj odnos, nego da onako polako vidite kako to sve izgleda i vrlo važna stvar da ono što vam izgleda čudno pratite svoju intuiciju na kraju dana, ali to je negde 5. stavka da sad ne prelazim, moje puškice mi to govore. Antonija će se nadovezati, ali pre nadovezivanja ja molim za ovaj praktičan primjer. Evo, kako veza loše može da utiče na vas i da vam nanese posledice i nakon pola godine, godinu dana da svi mučite s tim posledicama, Antonina, kreni.
Ja bih samo, mislim i pre nego što zapravo kažem neki lični primjer, ja bih rekla da je generalno jako važno da mi na kraju dana spoznamo da, odnosno da počnemo od sebe i da postoji jako veliki razlog, na primjer, zašto je svaki moj prethodni odnos bio toksičan, zašto je svaki moj prethodni odnos bio jedna velika crvena zastavica. I jako je teško reći da možda problem postoji i u vama i da na neki način potiče od vas, jer ja stvarno nekako smatram da nije neistina kada kažu ono kako zračiš tako privlačiš. To je istina, to je ogromno. Da, to se pokazalo 1000 puta kao takvo u stvarnosti i u realnom životu i sad samo stvar je u tome što ja mogu da, na primjer, privučem divne ljude kao što je, na primjer, Stefa sa jedne prijateljske strane, ali zašto, na primjer, ja privlačim toksične odnose u smislu ljubavne odnose, to je sada jedna debela psihološka tema o kojoj dalje radimo na psihoterapiji. Tako da, suštinski, ono što hoću da kažem jeste da moramo poći od sebe, moramo je poći od toga šta je loše u nama i zašto smo mi ti, jer ja onog momenta kad sam shvatila da je na neki način problem u meni i stvarno ja stojim iza toga da postoji problem i u meni, tek tada možete da zaista počnete da rešavate problem, da uviđate sve te crvene zastavice i da stvarno počnete onako na putu ka nekom isceljenju i ka nekom izlečenju, ajde to onako kažem. Tako je, i to što pričaš sad o tom problemu, znači to je možda da bude neki konkretno problem gde, na primjer, ste vi, ovo je sad ekstremni primjer, ali mi vam prvi pao na pamet, gde ste vi, na primjer, navikli na nasilje u porodici i gde vama onda normalno postaje da vama vaš partner bude agresivan, jer je to neki šablon kako se vaš otac ponašao. Možete da budete naviknuti na neko ponašanje od strane majke i da onda u svojoj partnerki vidite taj neki odnos gde vi nikad ili ne valjate ili se nadere i vas udara jer vas to asocira na vašu majku i tako dalje. I to je problem koji vi imate, naravno vi niste sigurno želeli taj problem i ne verujem, mislim to niko ne želi naravno, ali treba da shvatite da prosto privlačite to ukoliko, da je to nekako autodestruktivno, da je ta vrsta neke psihologije, da to svi imamo, da je samo u ljubavnim odnosima, nego u bilo kakvim odnosima, to se pojavljuje, taj problem od oca i majke koji potiče, koji svi imaju apsolutno i to je normalno, samo treba, samo kod nekoga, nažalost, mnogo strašnije, kod nekog mnogo blaže, a i samo se treba eto time prosto pozabaviti. Neću da te više prekidam i nastavim. Ali stvarno se slažem sa tim, znači postoje neki paterni ponašanja koje smo navikli iz detinjstva, bilo da li je to iz porodice ili iz nekog okruženja u kom ste bili kada ste odrastali. Dakle, postoji neki problem na kome treba raditi i to je prva stvar koju bih stvarno želela da kažem, a to je da se nekako počne od sebe, znači da se vratimo ono korak unazad, počnemo od sebe. Neminovno je da je ta druga osoba loša po vas i da zrači tim crvenim zastavicama, ali postoji problem i u vama zašto vi njih potiskujete, gurate po tepih i tako dalje. Mi se šalimo u našem okruženju da ja sam ta osoba koja to sve gura po tepih, naočarice stavi naočarice i onako uđe u svoju neku delolo fazu. Ali zaista tek sada kada sam počela na psihoterapiju mnogo jasnije uviđam neke stvari sada i kada sam kao u dejtovanjima, što bi se reklo, i onda nekako stvarno mnogo jasnije razdvajam šta je dobro, šta nije dobro, šta je normalno, šta nije normalno i kako neko treba da se ponaša prema meni i šta je zapravo zdrav odnos. Neki moj primer lični koji sam ja imala kroz ranije odnose kada su u pitanju te crvene zastavice jeste uglavnom neka emocionalna nezrelost kod muškarca koja je onako bila jako loša po mene, logično, ali nekako ono što stvarno mogu da primetim kod kao svih svojih partnera, postojala je ta jedna velika emocionalna nezrelost koju sam ja zanemarila maksimalno i uglavnom i uvek postoji jako veliki problem sa komunikacijom i sa
kako se kaže, zanemarivanjem mojih nekih potreba i stvari koje ja volim, koje ja hoću da radim i tako dalje. I to se prožimalo kroz bukvalno svaki odnos. I ja sam to, kažem ponovo, sad će to zvučiti kao ja žrtva. Ja sam to trpela zato što sam ja prosto mislila da to tako treba. Ali sam ponovo i ja kriva zato što sam uopšte dozvolila da se tako neke stvari dešavaju. Ali do toga ćemo doći. Tu, dakle, ono što sam samo htjela da kažem, da postoji taj problem što ja nisam imala dovoljno čvrste granice i što nisam nekako se zauzimala za sebe. Ali, kako se rekla, naravno, ali kad sve ovo pričamo, ne u smislu kao ti si kriva, kao nego pričam u tom smislu, ja sam bila kriva za sebe. Za sebe, znači, pričam sve u kontekstu ne za nekoga drugog, nego za sebe. Ja sam sebi nanela tu štetu, ali tu u redu. Znači, mislim, nekako je najlakše i najteže zapravo sebi naneti štetu. Najprije oprostiš, ali najviše boli tebe, logično. Slavek je taj ja odnos. I kao posljedicu neku koju imamo, u smislu ono što smo htjeli da kažemo jeste kao važnost prepoznavanja crvenih zastavica. Kažem, nekako je to najveći problem koji sam ja imala, jeste u tom postavljanju granica. I to je u nekom trenutku postalo toliko prosto prenelo se više, nije postalo samo u tim nekim ljubavnim odnosima, već je krenulo da se prebacuje i na međuljudske odnose. Stefa je nekako prva koja je prepoznala zapravo taj problem. Odnosno, prepoznala je da mi je postalo mnogo teško da kažem ne ljudima, da ljudima kažem da nešto ne mogu, da nešto ne želim, da nešto ne mogu da stignem i prepoznala je to da sam mnogo počela da se opravdavam i objašnjavam konstantno zašto nešto ne mogu da uradim. A mene, ja poludela kad se ja to videla. Znam, šta pričaš, bre ti? Ja, na primjer, ja napišem nešto za Antonini, kao tipa uradi ovo, i onda ide poruka, u redu hoću, sledeća, ali samo da završim ovo, sledeća. Zato što sam ovo uzela sada radim, sledeća. Ako nije problem, sledeća, ja bi ovo krenula da radim posle 7, sledeća poruka. Tipa, ako ti je to okej. Znači, 8 poruka, da ona meni objašnja kako ona uzela nešto da radi, ja nju nisam ni pitala šta ona uzela radi, jer me ne interesuje što radi. Samo se je pitala da li ona meni može to da završi, da nešto pošalje u vezi podcasta. Ja sam joj rekla, devojko, molim te, znači, nema potrebe da mi išta objašnjava šta radiš, samo reci ne mogu, ako možeš, ako ne možeš, ne interesuje me što ne možeš, ja ću, samo mi je bitna informacija. Ali si bila sam danas napisala ne mogu. Da, napisala si ne mogu. Bravo, danas si napisala ne mogu. A si htjela da umreš u želji da napišeš zašto ne možeš? Ljudi, to je toliko teško. Ali što htjela tebe pitam zašto ne možeš? To je toliko teško zato što ja trenutno sada na psihoterapiji, meni je psihoterapeutkinja rekla da ja moram da znači kao jedno ogromno boldovano moranje da ljudima napišem samo ne mogu. Znači ne mogu. Jer ja stvarno sada imam tu naviku da ljudima napišem ne mogu zato što i mnogo mi je teško i to sam isto pričala na psihoterapiji, mnogo mi je teško zato što, na primjer, ja sam i tebi isto danas krenula da pišem ne mogu zato što i ona mi je rekla da to moram da isključim. Znači, u potpunosti. Osim ako mene neko pita zašto, znači, samo reci ne. Ja danas, ovako, znači, pročitala njenu poruku i to je toliko brzo bilo, da sam ja uzela samo telefon brzo, znači, ja ne znam da li sam ja lepo, ja ne znam da li sam ja uopšte lepo napisala tu poruku, ali ja sam samo uzela i napisala, ne mogu. I ona ostavila telefon i onako izdahnula. Ljudi, mene je preplavila anksioznost. Ja vam ne mogu da objasnim, meni loše bilo bukvalno. I onda sam posle videla Stefinu poruku koja je bila u fazonu OK. Ja sam bila u fazonu kao... Da je bukvalno sam pisala, ne mogu ni ja, aj sutra onda. Ali to sam pričala o psihoterapiji pre neki dan i vraćamo se na temu crvenih zastavica, ali pričala sam o psihoterapiji pre neki dan. Kako, na primjer, mi se desilo par puta da ti napišem, na primjer, ne mogu i da se da objasnim. I da ti meni napišeš važi. Ljudi. Ali ona to čita kao važi. Ne. Ja važi, gledam kao, aha. Da li je ovo sad dobro važi, loše važi, nadrkano važi, ljuto važi. Pa to ti kaže, ti to gledaš kao ono važi, kao ili, ne, ali pazi, uvijek postoji opcija kao ono, važi, kao okej. Uvijek ima kao, okej.
Ali mnogo često se zapravo dešava da to je ono što sam zapravo nastavila. Znači ja pročitam to važi, ne znam kako je to tačno važi. I da bih videla sigurno da li si ti ljuta ili nisi ljuta na mene, ja te nešto bez veze okrenem telefon, nešto samo da te ispričam kakav ti je ton. I onda po tonu mogu da provalim. Ja svoki. Mislim, meni je to samo što se ja osjećam loše, mislim, znam da je realno. Ne treba. Ne, okej, that's so funny, actually. Mislim, tužno je, ali je mnogo smiješno. Nikola se javlja, kaže to sam ja. To sam ja, bukvalno. Ja bi, kako se zove, ja moram da se pohvalim da je zapravo svaki put ubodem, ne čuju emocije, tako da mogu kurac da ti održim. Kako pravilno pročitati poruku? Kako pravilno nositi emocije iz poruke? Molim te. To je zapravo baš tužno. Možemo da pričamo o tome nekada, da sad ne dužimo, ali kao nema sad vremena za to. Ali to mi je baš zanimljiva tema. Jeste, svakako. Ti mene pozoveš, čisto proveriš. Znaš šta sam ja onda napišem važi tipa srce stavim kad nekad osjetim da se neko osjeti onako tužno. Da, ali nego skroz je legitimno ljudi, znači ne da ti sad treba da se osjećaš loše niti bilo šta, nego skroz je legitimno da neko napiše ono važi, razumiješ, okej. Da. Ali tu ulazimo u taj problem zašto je važno prepoznati te crvene zastavice na vreme, zato što ako ne odreagujete na njih odmah, stvarno ćete imati kasnije probleme koje naravno mogu da se iskorene i koje naravno možete da radite na njima, ali zašto biste bolje sprečiti nego lečiti, jel tako? Bolje da vi u korenu nešto sasečete i da budete jasni u stavu da ne želite da vam iko bilo šta uradi loše po vas, nego da na kraju dana morate bukvalno najbolji drugaricu da zovete na telefon da vidite da li je važi bilo nadrkano ili nije bilo nadrkano. Ali tako da, eto, to je neko moje lično iskustvo. Back to story. Ok, prelazimo sada na treću stavku, to je najčešći primjeri crvenih zastavica u ljubavnim odnosima i sad ću malo da ih prokomentarišemo šta ti misliš o tome, šta ja mislim o tome. Hajmo prvo, samo da odaberemo, da vidimo veliku ponudu. Moje omiljen. Spicy. He gets too serious too quickly. Postane previše, onako shvati ozbiljnu vezu previše brzo. Ja sam kraljica toga. Idemo, mislim, kraljica likova koji se lepe za mene, koji su takvi. A ja sam nekad sama bila takva, tako da... Kako ti to komentariš? Ja to komentarišem tako što prvo moram pitam Radišića koliko imamo još dok nam se ne isključi kamera. Imamo još 4 minuta. Rašići kao I'm a single lady. I'm single lady. Ja to komentarišem kao jedno prvo nezralost, ali to je okej. Ja kad sam to radila, ja sam bila nezrala i malo dete i to više ne radim. Normalno se zaljubiš, ali ne da uletiš. Meni je to baš jedan veliki onako, ne red flag, ja tu nivelišem iskreno. Nekada ne okarakterišem to kao red flag, zato što se možda osoba samo onako mega zaljubila, jako dugo nije imala vezu ili jako dugo bilo u nekim nesrećnim vezama i ima neke traume opet i onda se tako brzo zaleće, ali to može da dovede do problema da ta osoba kao nikad ne želi da se odvoji od vas, da bude love bombing, da bude strašno naporna osoba, da bude i posesivna i luda osoba na kraju dana i to je onda jako stresno zapravo igrati se time. I onda ja možda nekako malo i odlučim da bolje ostavim to, da što se kaže da ja ne rizikujem. Da ne rizikujemo. Ne želim baš probleme, iskreno. Meni je to smiješno jednostavno i nekako mi je, mislim, smiješno su mi te situacije, znaš, ono kao znamo se 2 nedelje ti mi zoveš kod babi na ručak ili tako nešto, ti upoznam cijelu porodicu, ja kao ne, onda kao, znamo se mjesec dana, već vidimo neko putovanje i to. Mislim, ja sam tako otvorena u smislu, ja volim to, znaš, kad se zaljubiš, pa ja bih oko 2 mjeseca se onda preselila živim s tom osobom, ali treba malo stati, onako sagledati, jer prvih 2-3 mjeseca je sve prelepo, divno, super, a onda shvatiš kakva je osoba i šta se tu sve dešava i jednostavno, drago mi je što tako sam sad odlučila u posljednje vrijeme, u posljednjim vezama da tako malo
sačekam i da vidim šta se kako dešava. Tako da i to je moj iskren savjet, nećete ništa propustiti, mada ne znam, neću to da im kažem. Ništa niste čuli posle ovoga. Izvinite, sad malo sam vas bunila. To je to. To je, znači, ništa nećete propustiti. A ti, koje je tvoje mišljenje? Pa ja to kao ne bih komentarisala samo iz razloga što mi se nikada nije desila situacija u kojoj neko uleće sa mnom prebrzo u odnosu u tom smislu. Pritom ja vrlo eksplicitno napomenem svima na početku to upoznavanje sa babama, djedovinom, roditeljima i tako dalje, to da se ostavi sa strane. Za predudaju otprilike. Mislim, ne mogu da kažem da sam alergična na to, ali ja sam samo u fazonu kao, znaš da, nema potrebe. Zajedno smo par mjeseci i nema potrebe da se upoznajemo sa familijama i tako dalje, polako. Polako. Doći pa i tu si bila kraljica. Nisam. Pa upoznala si mu babu. Pa jesam, ali kasnije. Ona vas laži za Kasnije. Nije bilo posle mjesec dana, idemo poznajemo svatovec. Ne, nego zato što se rekla posle kao mesecima. Pa jeste bilo, da. Nisam ja dobro, nisi prvi mjesec, se četvrti, realno, peti možda. Kasnije. Ne, nije to odmah. I to je bilo moranje. Što ja volim da upoznam bakice i dekice, imam i tate. Ne, meni je to cool. Volim ja baki i deki, sve je to super, samo što ja ne znam. Ne, meni je to cool, meni je to cool, samo ne nakon mjesec dana, ne nakon 2 nedelje. Ja pričam u 2 nedelje. Ne. Ja sam evoluirala do tog segmenta. Ne, ovo bakice i dekice, to mi je cool. Tako da ne, ja sam samo u fazonu, da, evo na primjer konkretno to da neko pretjerano brzo ulazi sa tobom u odnos, to ne mogu da komentarišem, zato što kažem ponovo nikada nisam bila u takvom odnosu, iako bi možda meni to ne bi bio red flag, recimo. Tebi ne bi bio. Da meni neko, pa sa mojim mentalnim poremećajima, meni to ne bi bilo možda, jer bi mi prijalo da me neko odmah onako obasipa. Mislim, ne mogu da pričam zato što nisam bila u odnosu, ali kao hoću reći da bi mi možda prijalo stvarno da me neko bombarduje ljubavlju i da mi odmah tako nekako samo uleti u odnos. Ne u smislu da upoznam roditelja, nego u smislu da... Meni je to ali da to ne bude onako dušice, ljubavice, pile nakon 7 dana. To su te vrste veza. Da ti kaže pile nakon 7 dana, pa to je jezivo. Dušo. Evo, radiš iš povraća, već ti kaže da te voli nakon 2 nedelje. Koga bre ti voliš? Ne znam. Samo slušaj ovu epizodu sljedeći put i veruj mi ne ulazi. Ne, dobro, mislim kao svakako da jeste, volim te posle 5 dana je svakako problem sam po sebi, ali kažem ponovo ne mogu da komentarišem. Dobro. A nisam ni ja iskreno, mislim da ja nikad nisam nikoga kao bombardovala ljubavlju i da sam pretjerano brzo ulazila u odnos. Ja sam je trebala vam da dođem do 2019. 20. dnevnike da vam pročitam, ljudi moji. Da, to smo trebali da podesamo. A u planeru mi piše, ja ne znam koja je to godina, ne mogu setiti, piše kao, kada je ljut, pusti ga na miru, budi dobra. Kako je neki priručnik za patriotsku neku ženu, brate, zamonašenu, ovako prekrivenu celu. Strašno što sam odakle meni, brate, ideja. Bukvalno treba, znači... Bože gospode. Nisam čitala to. Treba nekome naučiti, sorry. Hičicu ni tu neću komentarišem. He has trouble taking responsibility. Ima problema da prihvati odgovornost. To je jako to jeste sada već crvena zastavica. Ogromno. I to je jako veliki problem zato što se meni dešavalo ranije, tipa u mom prvom ljubavnom odnosu koji sam imala, odnosno u mojoj prvoj vezi. Problem bi u tome, znaš kada nekome ukažeš, na primjer, nešto si na primjer loše uradio. Da. Na primjer, evo, ti meni sad kažeš loše si se uparkirala, da kažem, a ne, loše se uparkirao ovaj čovjek pored mene. U smislu kao da ti je stalno, konstantno ti je neko drugi kriv za nešto i da ti ne umeš ni u jednom trenutku da kažeš kao, a da, realno, kao ja nešto nisam dobro radio. Na primjer, kao kad bih ja sada tebi rekla,
ne znam, meni nisi lepo namestila svetlo, a ti kažeš to je zato što se stativ iskrivio. Znaš, ono kao, sve ti je drugo krivo osim tebe. I to je katastrofa, zato što ne može, svaki put kada nekome i kada sam ukazivala čoveku na problem i kad sam bila u fazonu ovo nešto nisi, ne tako mogu budu banalne neke stvari, ovo nešto nisi dobro uradio, on će to da kaže, neće čak ni da prenese na tebe. Red flag je naravno i kada neko konstantno prebacuje odgovornost na tebe. Da. I krivicu. I krivicu na tebe, što mi se također dešavalo. Ali u ovom konkretnom primjeru problem je većinski bio u tome zato što samo kad mu se ukaže problem i kad se ukaže da to nešto nije dobro radio, on će da kaže ne, krivo je nešto drugo. Da. Meni je to katastrofa. Meni je isto katastrofa to upravo kada neko nema tu taj osjećaj da mu kažeš ovo si loše uradio, povredio si me, to mi prelazi u neki gaslighting isto. Da. Kao, neće da kaže da jesam, izvini, ili povredila sam te nebitno, bilo je loše, osjećala sam se tako, ali to nije ni opravdanje, želim da se to sledeće podesi. Meni je to razgovor, znači lepo sve rešimo, ali kad neko je u fazonu, znaš kao kada te udare u školi, slučajno, i oni ti kažu, što plačeš, nisam te jako udario. Ma sad ću da te puknem, bukvalno, šta me bre nisi jako udario, ti imaš merilo koliko mene nešto boli. To me uvek nerviralo kad sam bila mala, mislim i dan danas me nervira, tako mi i ovo, kao ne možeš ti meni dođi kažeš, to meni nije povredilo. Kako ti znaš šta u tome šta je mene povredilo? Ali ono što sam htjela da kažem jeste da u takvim odnosima izvini je misaona imenica. Tu ne postoji izvini. Tu ne postoji... Da, i onda se ti osjećaš kao da ti nikad ne valjaš i da je to sve nekako jako loše. Imamo onda treći problem. Šta znači constantly brags about himself? Konstantno priča o sebi u smislu da se stalno hvali, da stalno sebe nekako uveličava, da je on stalno najbolji. Ali meni je to red flag, ali meni je to toliko smiješno da ja to ne mogu ni postaviti kao red flag, jer meni to više red flag za osobu. Da. Kao za prijateljski odnos. Jer meni te osobe nikad ne mogu zavisim da se ja družim s njima, kamoli u veze budem s osobom u kojoj su toliko ja poznam jednu takvu osobu i to je toliko jesno, ali to ćemo ispričati u sljedećem primjeru, u sljedećem temi. Imala sam ovdje, sad sam izgubila, samo da vidim, ali ovo konkretno, dok ti pronađeš ovo konkretno vezano za tu neku egocentričnost i da neku konstantno sebe i veliče i da priča o sebi kao u najboljem mogućem svetlu, meni je to stvarno, što ti kažeš kao ne bih mogla čak ni da sednem sa tobom na kafu. Bukvalno. Ili kad bih sela sa tobom na kafu i kada bi ti krenuo tako konstantno da pričaš o sebi u nekim ekstremima, da si ti najbolji, najlepši, najambiciozniji, šta god. To je bukvalno bio prvi i posljednji put da smo seli na kafu. Najveći red flag koje žene toliko privlači, ovo sada svi da slušate, znakovi emotivne nedostupnosti. Znači ovako, on je lep, potencijalno plav, sa plavim očima, lepim usnama, šarmantan je, sladak, ima lepa ramena, trenira, he's so sexy. Je li ima kovrđavu plavu kosu ili... Nije važno, može. I generalno ne volim plavu kosu, ali back to story da opišemo ovog prelepoga dečka, koji je šarmantan, jako lepo miriše, nosi polo majčice ili onako one lepe dukse koje se lepo se oblači, lepo izgleda, lepo miriše. Jako, onako predivan je, ima lepe šake. Ja sam već pala. He's so sexy. Ali znate, on je nedostupan, on je duplo škorpija koja će vas voleti strastveno 2 nedelje i to će onda prestati i njega niko ne može da popravi. On je tako nedodirljiv, ali to možeš samo ti. Veruj mi, ti si ta. Ti si ta koja će se njemu podvući pod kožu i ti ćeš njega promeniti. Ti ćeš biti ta zbog koje će se on popraviti. Pa neće. Znači, nemoj da si luda. Znači, to je najgluplja priča koju sam ja ikad čula. O tim preslatkim, divnim, šarmantnim likovima mi je više muka od njih. Znači, ne. Ljudi, ne. Morate da shvatite da su to
To su ljudi sa jako velikim problemima. To su ljudi koje vi ne možete da popravite, to su ljudi koji vas neće voliti, to su ljudi oko koje ćete, to su muškarci sa ženskom energijom, gde ćete vi morati da budete u svojoj maskulinoj, odnosno mužinoj energiji koja nije prirodna ženama. Vi treba da dobijate cveće, o vama treba da se brine, on treba da organizuje sve, vi treba da budete cvetak za novetak, onako preslatki i divni i da budete žena. Znači, žena u svom, znači, sad ovde ne pričamo o feminizam, ne treba ovo, ne, nego pričamo o tome da vi ne treba da ni o čemu brinete. On treba da bude taj koji vama udovoljava i on treba da bude muškarac. On nije muškarac, on je nezrelo dete. I molim vas, koliko god morate da se oduprete tom seksualnom i tom što on vama prelep i strastven i divan i presladak, morate. Znači, to zaboravite. Nemojte čak ni da se igrate s takvom osobom, jer je toliko lako može da vas uvuče. Ne, nema toga. Tako je Rajšić snimio. Znači, nema toga. To je ozbiljna stvar. Nemojte da se zezate sa takvim stvarima. To su ljudi koji srču vašu energiju. To su ljudi koji mogu toliko da vas osakate. To su ljudi koji toliko mogu da vas povrede, koji toliko mogu da vam promene neke načine razmišljaja. Znači, bežite bre od toga. Bežite. Eto. Tu je nema šta kaže. Otišao mama. To je strašno, nikako. I will leave him. Ne, bukvalno, ne. Šalim se, slažem se, apsolutno se slažem sa svim što si rekla. Ne, ja bukvalno čak ne bi dalje komentarisala, što se stvarno slažem sa svim što si rekla. Ja sam vam ekspert u tome, verujte mi. Ne, zato što stvarno jeste istina. Pogotovo, znači, emocionalna nezrelost i nedostupnost su stvarno kod muškaraca definitivno najveći red flagovi, ali da je istina da žene jako lako padaju na njih, to je, znaš to se dešava, onda vi kao ste tu nešto, niste ni u vezi, to je situationship, jer on ne želi da bude u vezi. Pa da, njega niko ne može da ima. Ne može da ima, može sve da ima. To su neki odnosi koji on će vas ispaliti 10 minuta preko što treba dođe po vas, on nikad neće imati kola da dođe po vas, on nikad neće, ili će vam platiti, u dozama će vam davati, platit će vam, daće vam cveće, platit će taj ručak, nije u parama, nego u tom maniru nekom, u tom gestu, i on sledeće 5 puta toga neće biti. To su odnosi koji su jako veliki roller coasteri, gde će vas bukvalno baciti, što bi se reklo, onako na dno i onda će napraviti neki gest koji će, to što ti kažeš, popraviti to što su nešto loše uradili. A to budi psihološki adrenalin. Jeste. I onda samim tim vi ostajete u toj vezi zato što ste vezani upravo za to toplo-hladno, toplo-hladno, toplo-hladno. Što je sick. A to je najgora moguća stvar koju sebi možete da dozvolite. Da se neko sa vama igra toplo-hladno, toplo-hladno. Znači, čim provalite da se neko igra sa vama na takav način, što Stefa kaže, izađite iz toga odnosa. Znači, ne čak ni da vi pokušate sa njim da se igrate i vi kao da budete sada pametniji ili pametniji, kako god, jer ovo možda važi za žene, podjednako kao i za muškarce. Znači, nema tu da vi se sad nešto igrate sa tom osobom. Ne, vama takva energija apsolutno ne treba u životu. Znači, ako ćeš da se igraš sa nekim toplo-hladno, idi se sa nekim igri toplo-hladno, nemoj da mi remetiš moju auru. I to je to. Tako je, apsolutno se slažem. I možemo da uzmemo još jedno, ovo mi se dopada, mislim, možemo da uzmemo još dva ako hoćeš, ali sviđa mi se ovo baš he is controlling. Inače sve he, zato što smo tako smo ispisivale bile, kako smo tražile, čitale i onda ostalo he. Aj, dobro, žene smo, pa pričamo iz svog nekog ličnog ugla. Ja stvarno ne mogu da prokomentarišu druge žene, nikad nisam bila sa ženama, pa da znam šta rade, ja znam šta ja radim. A kao nešto druge baš rade, ali dobro. Možemo da komentarišemo u smislu kao prijateljskih odnosa, ali nekako ja imam osjećaj kao da su, makar su po mene uvek destruktivniji bili ti ljubavni odnosi nego prijateljski odnosi, u tom smislu sa crnim zastavicama. He's controlling. Dakle, on voli da kontroliše. Ja nekako imam taj, kad uđem na Twitter, taj poriv, kad vidim da ljudi onako, kao on meni, nekako ljudi govore o tome što će njemu moja šifra,
njemu ne treba moja šifra za telefon i ovo ono, ali onda se, ne znam, mi je okej kada on sve zna, prati sve njihov korak, gde je, šta je. Znaš, potežu mi se tako neka zapravo glupa pitanja i neka onako farsa, kao da sve to izgleda, kao da je sve super, a zapravo su tu neki kontrolišaći odnosi. Hoću da kažem da je meni mnogo bolje da meni dečko zna šifru telefona, jer ja prva nema šta da krijem i slobodno, evo ti moj telefon, radi šta hoćeš, samo ono nemoj da mi puniš galeriju u nekim glupim slikama jer nemam memoriju. Nema šta da krijem, apsolutno, evo ti slobodno i šta više bolje, ko zna možda ako se nekad nešto desi, da ima, da može da zove i tako dalje. A mnogo mi je gore kada mene neko konstantno smara oko nekih stvari i u smislu desi, s kim si izašla, kako je bilo, kako je ovo, sad ćemo ovde, mislim, nemoj to da ono... Postoji jedan moment u kome je, odnosno jako je velika razlika između toga kad vas neko pita, ali to je stvar koju možete da prepoznate. Da li neko vas pita šta si radila i kako ti je bilo? U smislu, buraz, šta si radila, kako ti je bilo? U smislu, zanima ga šta si radila. Da. A za druge strane, postoje, bukvalno jako je tanka linija između toga, da li ga samo zanima ili je kontrolišuć. Ali to vrlo, to je toliko lako za prepoznati i to se meni isto dešavalo u ranijim odnosima. Da to je bukvalno ono kao, izvini, kao, a šta si radila, kao šta ima i šta si radila, kako je bilo. Da. Postoji tako... Ta faca koju napravi, onako samo zaklope jednom oči i onako bez mimike tu urade kao, scared. I tu postoji, znači, jako veliki problem, ali ponovo kažem, može da se prepozna. Sad, da li ćete vi to da uzmete u obzir i da kažete, ok, ovo je crvena zastavica i ovo je jako veliki problem, zato što tako... Suština svih ovih, ja mislim, stvari jeste to koliko ćete vi da dopustite da neko vama gazi po nekim vašim granicama. Da. I načelima. I načelima. I sad stvar je u tome što vi ukoliko prvi put zažmurite na to znaš ono, gde si bila, šta si radila, šta si obukla. Šta tebi interesuje šta sam ja obukla? Što vi više, ako jednom zažmurite, drugi put zažmurite, treći put zažmurite, ta osoba će sve više i više i više i više da ulazi vama u vaše granice, da i gazi sve više, više i više i dolazite do toga da će on bukvalno krenuti da kontroliše apsolutno svaki aspekt vašeg života. Ali to je ponovo na vama koliko ćete vi jasno se zauzmete za sebe. Tako je. Taj moment ko to što si obukla, gde ideš tako... Niko tebe neće na početku veza odmah pitati niko te neće onako na bum, sad odjednom kao sve da krene, ceo život da ti kontroliše. To ide malo po malo, diskretno, pa ti njemu kažeš pa što me to sada pitaš, pa on kaže tebi, a što ti imaš da kriješ? A što imaš da kriješ, a što nećeš da mi kažeš? To je sve kao forica, to je sve kao pa zezamo se u varenju, pa šta zezamo se? Ne, nisam ja tako. I to ide polako, do toga da stvarno ulazite u taj vrtlog onom bukvalno kontrolisanja. Ali to je jako strašno, to može, meni to je stvarno jedan od najvećih strahova, jer se to se baš teško, mislim, teško se prepoznaje, neko toliko može bude namazan u tom smislu da šta si bila, ko je tamo bio, stvarno kao moj drug, kao gotivan ti je i taj tvoj drug je bio tu, s kim si to na žurci, s kim si to u WC-u bila, s kim si to pričala, ko je on, ideš sa sastanak, je li tamo muško, ideš u izlazak, bit će tamo ovi. Nešto, može se da bude onako kao čisto da proveri, jer kao znaš ko je tamo, a vrlo često je situacija u kojoj ta osoba, odnosno muškarac, eto, kad pričamo već u tom licu, rodu, pazom, polu, šta već, izvinite, sad sam totalno obušten, razumete? To može da bude jako često da zapravo je on jako ljubomoran, da voli da kontroliše i da može bude vrlo nasilan. I to je jako strašno i zašto opet kažem da nekada kao u svim ovim stvarima, nije da ste vi uvek krivi, jer ne možete da prepoznate i ne možete, ovo što smo pričali, nekada prosto ti privlačiš neke stvari koje
koje si kao navikao, na koje si navikao, a nekada jednostavno ni ne želiš to, ali ne možeš da prepoznaš. A ponovo nije ni kao da si ti kompletno kriv, to su samo stvari na koje si ti navikao, koje si vidio u okruženju. To je to ono što smo rekli na početku. Ok, sad kad smo završili ovo, da ova epizoda ne bi trajala 1000 godina, da bi mogli pređemo na drugu stvar, to su prijateljski odnosi. Da li prvo možemo prokomentarišemo ovo što smo malo pre rekle, a to je to kad se osobe stalno ubacuju u priču kako je tipa njima najteže, kako su oni jadni. Znaš, imala sam tu jednu, dobro i ti poznaš tu osobu, koja ja nešto kažem i onda kaže, verujem mi, meni nije bilo gore. Onda... to mi je, izvini, najjači primjer za to mi je kada ja kažem boli me glava, a druga osoba kaže, ma da ti znaš kakve mene migrene hvataju, pa ono... Ne interesuje me. Ma što tebe boli glava, majt? Bukvalno. Meni migrena, kad sam to jednoj osobi rekla kao, imam super, ne znam, ženu jednu za depilaciju, kao može da... Bile smo 3 te drugarice i onda sam rekla kao imam super ženu za depilaciju i ona je bila kao, ma verujem, imam ja jednu, ona će super stvari da ti sredi. To je treći osobi, kapiraš, kao uvek ona mora da bude mnogo bolje, uvek je njoj najteže, uvek ona ima najbolji ljude, uvek ona poznaje sve, znači, uvek ona uvek se prvo saznala. Meni je to kao, brate, koji problem ti imaš, bukvalno, koga briga? I to nije više ni kao cool, ti si prvi saznao, ti znaš, nego to natrpavanje, guranje, da si ti prvi, da si ti nešto prvi, da si ti nešto najbolje, da si ti poseban. Ali to je isto kao ovo za, kao što smo pominjali za muškarce malo pre, da stalno u sebe pričaju nekim ekstremima. I to je samo po sebi je red flag. Iako, na primer, ja stvarno, mislim, pošto smo se sad prebacili na ove prijateljske odnose, ja ponovo kažem nekako red flagove, odnosno te crvene zastavice kada su prijateljski odnosi u pitanju, stvarno smatram da su nekako manje destruktivni, jer nas ta osoba samo nervira nas i nekako samo jedva čekamo da izađemo iz tog odnosa, u smislu ne mogu da sedim na kafi sa tobom i da ja tebi kažem boli me glava, a da ti meni kažeš ma da ti znaš kakve ja migrene imam. Mislim, prosto stvarno je neprijatno sedeti sa tim ljudima, dok sa druge strane imamo osjećaj kao da... Toliko si lepo da ti neprijatno gledati i tebe neprijatno gledati. Ali nekako mislim da je to, da kada je muško-ženski odnos u smislu kao ljubavni odnos, kad je u pitanju da je to malo više, da ćemo možda to nekako i zažmureti na to i tako dalje. Ne znam, makar možda je to kod mene više slučaj. Ne, apsolutno, da. Ali da je red flag je apsolutni, da. Imamo onda primjer za, na primjer, bravo Stefana, 10. Tračarenje i ugovaranje. Svi mi, da se razumemo, svi mi u neku ruku i na neki način i u nekim granicama ponovo tračarimo. Jel' tako? Ma naravno da, ali to svi je... Svi mi malo govaramo, svi smo guilty of that. Mi ovde, nas troji ovde prisutni prvi. Nas priznajemo. Ali... Evo mi stalno primjer Radišića ugovara. Ali... Sve se ugušići, me razbićeni kamer. Ali... Na šta mislimo kada kažemo tračaranje i ogovaranje? Mislimo kada uvek, sigurno vam se desilo, meni se dešavalo, da postoji ta jedna osoba u friend grupu koja će, odnosno u vašem krugu prijatelja, koja će svakom govoriti nešto za ovu drugu osobu iza njenih leđa. I nekako mikro pokušavati sve vas onako da zavadi na neki način. Meni se to recimo dešavalo u osnovnoj školi. Znači, to su stvarno neki odnosi koji postoje još mislim da su prisutni da su ti ljudi prisutni u svakom okruženju. Ali, kažem ponovo, jako je loše i to su jako loše osobe koje su jako nezadovoljne sobom, koje će da ide i koje će da pokušavaju da bukvalno svaku tu osobu posvađaju sa ovom nekom drugom i da oni to bukvalno onako stoje sa strane kao mali đevolčići budu upozorno To su vam najčešće blizanci i škorpije. Oni imaju te glupe metode zavađivanja ljudi. Čujete ih se. Ja ne znam do horoskopa, ja samo znam da takvih ljudi zaista treba da se klonite, zato što ako provalite da neko priča nešto, ali baš onako ružno i da ogovara i da tračari nešto onako baš bez veze i baš
jadno, ajde to tako da kažemo, iza nečijih leđa. Pazite se te osobe zato što će ona isto to raditi i za vas. Ona će isto vas otići i ogovarati nekoj drugoj osobi. Vi ne možete da imate poverenje, vi ne možete da se poverite, vi ne možete da verujete toj osobi zato što će ta osoba sve ono što vi njoj kažete iskoristiti protiv vas. Bukvalno. Znači izvrnuće vaše reči, preneće neku vašu tajnu, mislim sad tajnu, mislim, to je ono bilo kao u osnovnoj školi, ali svakako ono postoji dalje neke stvari koje mi volimo. Se poverio. Da. To je, meni Užasno sam oguglala na to je u fazonu sam ljudi koliko vi godine imate. U pravu si tu uglavnom rade deca i jako nezrele osobe. Znači ako u takvom okruženju imate osobe, one su jako nezrele. I nezadovoljne sobom. I ljubomorne na druge ljude. I nekako ona sve ti neke najgore. Ja toliko mrzim, to ne mogu da ti odestim. Ne, apsolutno isto. Htjela sam nešto kažem, sam ja otišla misao, zaboravila sam nešto Apropo toga, nema veze. Aj, što dešava se? Ja bih još jednu stvar kada su u pitanju crvene zastavice u prijateljskim odnosima. Ja bih definitivno stavila i ono što je meni jako veliki red flag, odnosno crvena zastavica, jeste kada neko vas ne podržava. Kada vas neko ne podržava, kada vas neko ismeva. Kada vas neko ismeva, i kada neko ne veruje u vas, ja bih to rekla. A to nisu prijatelji. Postoje neke stvari, na primjer, koje meni Stefa kaže i koliko god da je luda ideja i da je ono, možda zvuči nemoguće, ja ću da budem u fazonu, da. Ja hoću da budem tu uz tebe. Ali ja verujem meni je čak i okej da ti meni ne kažeš, iskreno ne znam što da mislim, meni se to ne dopada, ali zaista verujem u tebe da ćeš ti to uraditi i tu sam. Nije to moj stil, nije to moje, nije mi nekako to, ali kao ne želim da te sputavam. Ne želim samo da budem dodatni teret. I to mi je isto okej, znaš, samo da mi nisi ono u fazonu da me ismevaš. Meni je to najgore. Ja sam, na primjer, imala tu situaciju kad sam krenula sa nudlom i sve ovo da radim, možda mi ti ljudi gledaju poz. That was cold. That was like... Bukvalno. Poz. Znate, kao, imala sam situaciju da okačim neki estetični story, bila sam u toj estetičnoj fazi. I oni kao, šta ti ovo? Njih 3 me zezaju. I ovo fazonu, brate, što kao... Ali znaš ti šta je? To nije čak kao, izvini, ali to nije čak kao Nenad, Mare i ti i ja se zezamo. Ako je izašao onaj vlog, sad će ljudi znati o čemu reče, kako se mi družimo, kako se mi zezamo, pa se kao ufazno si u luzirku što ti lašava iz story, nešto. Znaš, to znam kojim tonom je rečeno, to i ja kažem, ali ono ti tačno vidiš da se oni tebi smeju zbog toga što ti radiš, a ti si se ohrabrio da izađeš u javnost, da se predstaviš nekako drugačije, meni je to samo... I sad postoji samo razlika u ličnostima, zato što si ti neko koja je mnogo jaka ličnost i ko će na nečije budalo, šta si to okačila na Instagram, ti ćeš da budeš u fazonu ti budalo, vidimo se za par godina, ali imaš i ljude koji će nekako da pokleknu mišljenjima svog okruženja i koji će stvarno ući u sebe i reći ok, ja sad ovo neću raditi. Ali moram da kažem da nisam ni ja kao sad bila pga, zato ne budem, kako sam to sve što rekla, pga, pa kao smoke it. Šta? Da ne budi kao vulgarna, kao ipak mama i tata gledaju ovo i baka. Bake. Ne, dobro, to svakako ne, stvarno ne bi bilo lepo da se... Nego sam samo smoking. Mislim stali kao... Ne znam, svakako, nije sad bilo ono u fazonu baš tom, smoking it. Da. Nego sam bila nekako, ja sam, onako mislim, malo to nije svidjelo, ali dobra stvar koja sam joj rekla, dobro, vi to mislite, ok, postoje prijatelji koji će me više podržati, bye! I to je to. Ali svakako hoću da kažem da nekako tebe, oni možda na neki način... razumeli su ljudi, nego sam samo rekla da ne misle ljudi da sam ja najjača, nego i da ne mislim da sam ja kao nedodirljiva i da sam ja tako hladna, nego da i mene to pogodilo, da je u redu da i vas pogodi samo da imate dobar mehanizam. Eto, to je to. A ona je imala dobar mehanizam.
Pos. Ok, navela bih samo još jedan primer, a to je manipulativno ponašanje. Kada je neko, ono sve što smo naveli za veze, bukvalno, ti si kriv, ti ovo, obrlati te... Prebacivanje odgovornosti na tebe, suštinski, da. Prijatelji koji kasne po 30 minuta, koji ispale sat vremena pred kafu, to nisu prijatelji, bukvalno. To su neki ljudi koji su onako vaši poznanici da zblejite, bukvalno. Kako, mislim, nešto to reći? Pazi, ponovno kažem, guilty sam da mi sam par puta desilo da stvarno moram da otkažem kafu, da li zbog posla, da li zbog nečega, to stvarno svima dešava. Kažem da ja to ne mogu da kažem za tebe. Ali, pa, dobro. Mislim, ja mogu da kažem da za neke druge osobe mogu kažem da tačno znam da ih pozovem da znam da će mi spaliti. Da, dobro, znači, ja isto. Znači, to kad imaš neki utisak osobi da je takva, to znači da je ta osoba baš bez veze, brati. Jeste. Ali nekako to definitivno prebacivanje odgovornosti na vas i te neke manipulacije koje, ponovo kažem, počinju sigurno onako u nekim dozicama i onda kasnije zapravo postoji sve veći i veći problem. Ali, dakle, i probleme koje smo navele i za ljubavne odnose se takođe prožimaju kroz prijateljske odnose i obrnuto. Mi smo samo pričale kao iz ugla, odnosno kao da su sve muškarci zapravo crvene zastavice, ali dakle to mogu da budu i žene. Ono što je samo jako bitno i čime ćemo nekako zaključiti ovu epizodu, jeste da se dosta često dešava da mi signale o crvenim zastavicama dobijamo i dakle u tom nekom svom unutrašnjem osjećaju koji smo spominjale na početku, ali se takođe dosta često dešava da dobijamo i neke prve znakove i neka upozorenja od strane naših bliskih ljudi, da li to bili članovi porodice ili bili prijatelji. Meni se dešavalo da su me za mnoge odnose upozoravali i moji prijatelji, čak i moja porodica, ali da sam ja njih isto onako gurala po tepih, govorila ne, opravdavala tu drugu osobu i nekako... Branila je. To nema ništa gore, da razočaraš. Da. I samo bih rekla, kao neko ko je stvarno, kažem ponovo, sve to sklanjala sa strane i nekako verovala samo isključivo sebi, a to čak ni ne isključivo sebi, zato što sam i ja imala dosta često taj neki inner feeling ili ti unutrašnji osjećaj da nešto nije kako treba. Ja sam čak i to zanemarila u potpunosti i verovala sam zapravo toj osobi, odnosno sliku te osobe koje sam ja imala, ja sam percepirala kao da je to. Da. A zapravo ta osoba te manipuliše, zapravo ta osoba u toj osobi jeste problem. Ali dakle, kažem ponovo, ja sam sklanjala sa strane i upozorenja porodice i prijatelja i neka svoja, bukvalno organizam mi je govorio ovo nije dobro, izađi iz ovog odnosa i ja sam nekako i dalje ostajala u njemu. Da, mislim da to definitivno treba poslušati ljude i stvarno poslušati porodicu i prijatelje kada nešto govore, jer mnogo objektivnije mogu da vide stvari od vas i mislim da ne treba se zezati s takvim stvarima. Uvijek možete se vratiti u tako neke odnose ukoliko mislite da ste pogrešili, ali često prijatelji, odnosno porodice ne pogreše, jer upravo to objektivno vam govore oko nekih stvari. Objektivno gledaju iz ugla treće osobe i gledaju promene koje se dešavaju u vama, u vašem načinu ponašanja i mnogo to jasnije vide nego što vi vidite. Zato što ćete vi stvarno možda u nekim situacijama staviti naočarice i biti u fazonu ja sam to nešto sada preuveličala, ponovo može da se desi da on prebaci odgovornost na vas, pa vi da sebe kinite, da vi sebe nekako umanjujete, unizujete i tako dalje i da zapravo svime time dolazite do toga da vi nedovoljno jasno zapravo možete da vidite šta se dešava, da se dešava neki veliki problem. Tako je, apsolutno. I nemojte da podiskujete sve te stvari, nećete biti sami. Ja imam, na primjer, jako bliske prijatelje, osim jednu drugaricu koja ima jedan veliki strah, nije inako kao mislite da pričam, imam baš blisku drugaricu koja ima jako veliki strah da će u životu ostati sama, to nije istina, znači nećeš ostati. Isto tako, ona isto ulazi u silne neke odnose zato što misli da će ostati sama i kao bolje, daj što daš, bolje nego da nema. Nije tako, nemojte to da radite, doći će, pojavit će se samo ta prava osoba, samo morate zatvoriti neka vrata da bi se druga otvorila.
I jednom rečenicom bi završila ovu epizodu podcasta. Ja bih dodala samo još jednu rečenicu, a to je da trenutno preporučujem svoje psihoterapeutkinje, čitam jednu fantastičnu knjigu koja je puna nekih fantastičnih zadataka i uvida koje su vezane za crvene zastavice, ali ne samo za crvene granice, već i za jasno postavljanje, za crvene zastavice, već i za jasno postavljanje granica, tako da ću ja nju ostaviti u linku kada budem ubacivala opis i sve to. Ostavit ću vam i knjigu, zove se Postavite jasne granice i vratite sebi normalan život, tako nešto. Da, ima neke vežbice i tako da. Tako da, na kraju svakog poglavlja imate vežbe koje ja trenutno radim, koje su jako zanimljive, zato što stvarno knjiga vam objašnjava bukvalno koliko je bitno postaviti granice. I to ne samo u ljubavnim odnosima, već i u prijateljskim odnosima. Tako da definitivno je jedna fenomenalna knjiga koju zaista smatram da svi treba da pročitaju, bilo da li smatraju da imaju problem sa granicama ili ne. Zaista treba svi da pročitaju. Da. Hvala vam puno što ste ostali do kraja ove epizode. Ne zaboravite se pretplatiti na kanal, ne zaboravite da nas zapratite na svim društvenim mrežama 528fm.rs, ne zaboravite čitajte naš blog 528fm.klub, da posjetite naš sajt, najjači sajt. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na naš kanal. Da nas zapratite, da upalite zvonce. Jesi zaboravila nešto? Nismo ništa zaboravile. Ne zaboravite da posjetite opis, zato što ćemo u deskripciji ostavljati sve linkove. Sve linkove i za Fitomer i za sve proizvode o kojima smo pričali, za Duel. Inače, Duel u martu ima jednu sjajnu akciju, a to je da 1 dinar ide samohranim majkama ili sigurnim kućama. Nisam sigurno, moram da proverim, pa ćemo ostaviti i taj link od kupovine upravo ovog deterčenta, tečnog. Tako da je to jedna jako lepa stvar, jer time podržavate njihov humanitarni rad i sve žene. Svaka čast za to. Da se setila toga. To nisu nam rekli, kažemo, ali sam se setila, smo pričali o tome, tako da. Hvala vam puno što ste ogledali još jednu epizodu našeg podcasta, a mi se vidimo sledeće nedelje u sledećoj epizodi. Bye! Ćao vas!